Centar za socijalni rad nedavno je završio postupak revizije kroz koji je prošlo oko 500 porodica kojim se utvrđuje da li one ostvaruju pravo na finansijsku pomoć. Na ovaj način stvoreni su uslovi za temeljnu pripremu finansijskog plana, rekla je Marija Vasić, direktorka Centra za socijalni rad, u skladu sa primenom novog načina isplate novca. To je elektronski način finansijskog poslovanja koji zahteva puno dodatnog truda, znanja i obuka, dobrog planiranja, da bi u narednim godinama dobro funkcionisali. Ja bih iskoristila ovu priliku da zamolim naše korisnike, zatim korisnike stipendija, korisnike prava na jednokratnu pomoć za lečenje van telesnu oplodnju, koji moraju malo da se strpe da bi mi mogli da isplatimo tu finansijsku pomoć, jer nije zastoj kod nas, sada je takav način finansijskog poslovanja da moramo da čekamo saglasnost Ministarstva finansija. Znači, naša dokumentacija od nas putuje prema Ministarstvu, da tako kažem, za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja, gde se proverava, a kasnije ide do Ministarstva finansija i natrag. Zbog uvođenja novog sistema na nivou ministarstva, što je izazvalo zastoj isplate pomoći, Vasićeva poziva korisnike njihovih usluga na strpljenje, jer sve zavisi od Ministarstva finansija. Biće potrebno vreme da se sistem uigra. Ali do sada, kada poredite prošlu godinu i, na primjer, sada, mora se čekati oko isplate tih finansijskih sredstava upravo iz tog razloga što ne zavisi od vas. Ranije je bilo na relaciji, znači, lokalna samouprava uplati sredstva, preko trezora se vrlo brzo ta sredstva, znači, podignu, realizuju i to je bilo veoma brzo, odnosno maltene u toku dana. Sada već to ne može tako, a nažalost mi smo navikli korisnike da radimo odmah, da sve isplate idu odmah, naročito što se tiče ovih isplata sa lokala. Marija Vasić veruje da će do kraja godine sistem nesmetano funkcionisati.